Da, aludira na to da sam ja mentalno zaostala i da dete... I da ti je dete na nivou... Dete od godinu i pol dana, da. I da baca smoke i sudak po kuću. Pa šta ako baca smoke? Pa šta ako dete baca smoke? Evo ja bacam smoke, a ne dete od 4 godine. Ne, Miljana, ali je realno, ako za dete ne kaže da se ponašao na nivou od godine i pol dana, to znači da je zaostalo mentalno. Tako je, mentalno zaostalo je, dete od umije u foliju. To sam ja rekla, ali vidiš da Milana ima na kraju da nije na tom disciplinu. Mislim na to, nego te od umije u foliju. Pa naravno. Evo, matura ti se prva nasmela na foru. Šta? Je li bila smešna fora? Kako je smešna? Nije uopšte, baš ti je bio glup. Evo, vidiš koliko si glup. Čekaj, idem ja. Ivan, Unicorn, ti si postao ozbiljno retardiran. Ja nikad nisam bila to u fosnu. Vi svi mene mrzite ovo. Nije, nego kad njegov temon stvarno utihne. Tuti ko pička. Ali nikad ja nisam bila, ej, ja sam žrtva. Ja ću pre da budem najgora žrtva, neću biti nikada. Nikada. Ali se radi o tome da me stvarno ne vole, brate. Šta da radi kad me ne vole? Ja... Dobro, ne pričam za... Ne pričam za tebe, govorim za Ivana Marinkovića, Milicu, Aleksandru, ovu malu... Ko je malu? Anu Spasojević, Bakšu. To su ljudi koji mene ne vole. Ja ih razumem potpuno. Ja da sam njihovo mesto... Kako Sofija Uno hvalim devojku? Devojka, znači, totalno, ono, svaka je čast. Šta je njoj fali? Ja nju hvalim, non stop. Iako je s Marko, što je briga? Ona... Sofiju, devojka je normalna, nek se ugledaju malo na nju. Ima stav, ponašanje, zato muškarac jedan hoće da bude s njom. Neće da bude s ovim spandrkalima. Neće, neće. Nek shvate, neće. Sam u pravu ja? Za sve, Majo. Spalio se, skače tu bre. Kako ga bre nije sramota da kaže da je dete uvio u oblandu kao... Nego šta nego misle da je mentalno zostalo? Nego šta? Kao još je naglasio, ne želi da me gledalci sad te pogažu. Pa ja ga slušam, nisam ja budala. Kao ne zna da govori ovo ono. Vidio dete, možda se dete uplašilo u tom trenutku, nisi ne poznaje čoveka, vidimo lik prvi put. A nema dete, mislim te još osjećaj to sve. Čovječe, dete baca smoki. Pa šta? Pa šta ako baca smoki? Pa ja bacam smoki, a ne on. Nevaspitano dete. Nije nego je, vole ga u dete, ono, kako se kaže to? Razmaženo. Ne razmaženo, nego tako prosto... Tako dobije puno ljubavi i jeste, pa i šta? Tako je. To nije ništa strašno. Nije tako i treba, treba dete da se voli. 10 u zatvoru za 10.000 evra, dolara, koliko? Si znao za to? 10.000 dolara. Glupo upoređivati psa i dete, ja to nikad u životu nisam radila, to je smešno. Ali ja mom levu dajem da mi se penje na glavu. Razumeš, on kuka ujutru, laje u 5 sati da mu se piški, ja se oblačim i izvodim ga napolje. Razumeš, jer se njemu piški, kraj. Ali tako isto i sa decom, kad nešto žele, oni to moraju da dobiju. Mislim, meni logično, pa ti si kao mala tako. Ja sam isto razmažena, do zla Boga, ali nisam nesebična. Ako se dete od 4 godine ponaša... Nisam sebična, tačnije. Kao da je od godine i po dana, to je užasno, onda znači da on misli da je moj dete zastavno, pa što mislim čuti. Ruža, što nije bio to da vas pita to dete, da ne bude takvo? Da što ga nije interesovalo. Pa to ti pričam, nema pravo da pričam o vaspitanju deteta. Šta kaže, ne radim van live-a. To je džubreno mnogo... Pričam, loš se čovek, Ivane. Pričam zato što ne mogu da verujem da... Zato što si jako loš čovek. Kunem ti se. Nisam loš osoba. Ja nisam. U stvari, evo nisi. Ti si jedna nesigurna osoba, Majo. Ti ne želiš da čuješ zapravo pravu istinu o tebi.